Vole bi da vas sve vratim 3000 godina u prošlost, tada televizora nije bilo. I mogu da vam kažem da je ovo vreme o kome sada govorim bilo nemilosrdno doba. Znate zbog čega? Zbog jedne činjenice koja je opisana i u Svetom pismu. Kada bi neki novi car došao na prestol, znate šta bi se dogodilo sa porodicom prethodnog cara? Neki pokazuju ovako. Bila bi potpuno uništena, odnosno ubijena. Zašto bi to radio novi car? Da bi zaštitio svoj prestol, on bi ubijao svoje prethodnike kako slučajno ne bi došlo do neke revolucije i kako slučajno prethodnik ne bi uzeo njegov prestol. I pazite, Biblija nam kaže da je prvi izraelski car Saul poginuo na brdu Gilboji sa 3 svoja sina, što znači da naslednika više nije bilo. I ova vest je počela da se širi po Izraelu. Šta mislite, šta se događalo u Saulovom taboru, u taboru njegovih rođaka? Kaže Biblija da se u četvrtom poglavlju 2. Samuilove knjige, 1. stih, da se sav Izrael smete kada čuo vest da je Saul poginuo. Ali to nije sve. Ono što mene oduševljava jeste 4. glava, 4. stih. Ovaj stih na najbolji način opisuje prizor straha i panike koji se rodio u Izraelu. I pazite šta se događa. Kaže ovaj stih da je Jonatan, znate ko je bio Jonatan? Najbolji Davidov prijatelj, odnosno Saulov sin. Da je Jonatan imao sina hroma na nogu. Kasnije ćete vidjeti da je bio hrom na obe noge, obogaljen. Kojemu beše 5 godina kada dođe glas o smrti Saulovoj i Jonatanovoj iz Jezreela. I pogledajte šta se događa. Te ga uze dadilja koja ga je čuvala dok je otac vodio bitku na Gilboji, te ga uze dadilja njegova i pobeže, i kad brzo bežaše on padne i ohranu, a ime mu beše Mefibostej. Pazite ovu priču. Dolazi vest da je njegov otac poginuo, da je Jonatan njegov otac poginuo, dadilja u panici i strahu uzima ga i počinje da beži sa njim, i ispušta ga, i ovaj dečkić koji svega imao 5 godina ostaje za uvek obogaljen. I ono što je interesantno u Svetom pismu, narednih 15 do 20 godina se više ništa ne spominje o ovom čoveku. Kao da Mefibosteja više nema. Naravno sa ciljem. Zašto? Zato što ga je dadilja sakrila na jednom mestu, da ga David, odnosno novi car, nikada ne pronađe. A u centar pažnje, znate ko dolazi? Kada čitate od 4. poglavlja pa do 9. poglavlja, vi vidite da je samo jedna osoba u centru pažnje kada je u pitanju Izrael. To je bio sam car David. I danas bi mnogo mogao da vam kažemo o Davidu. Ali ono što piše u ovim poglavljima jeste da je David ne samo osvojio teritorije nove, nego je osvojio srce svoga naroda. David je bio jedan od najomiljenijih careva. Njegova teritorija je bila za 10 puta veća nego li u vreme Saula. Ekonomija je bila stabilna. David je bio car koji je mislio na narod. Bilo je hrane u loncima, bilo je grožđe u vinogradima, bilo je hleba na stolovima. Po prvi put u Bibliji vidimo da je car David bio poštovan od strane neprijateljskih naroda. Izrael je postao jedna moćna sila toga doba. I ono što je meni interesantno jeste 8. poglavlje 2. knjige Samuilove, gde se tačno opisuje, ja nemam vremena danas da vam čitam, ali kada odete kućama, pročitajte, ovo je poglavlje koji ima samo 18 stihova. Ali u ovih 18 stihova se tačno vidi kako je Bog blagosiljao Davida. Šta god da je David radio, bilo je blagosloveno. I znate koji se refren spominje? Znate šta je refren? Ono što se stalno spominje u jednom poglavlju ili u jednoj pesmi. U 8. poglavlju, znate šta je refren ovoga poglavlja? Stih koji kaže, u 6. stihu, možete čitati, i Gospod čuvaše Davida kuda god ideš. Ili pogledajte 14. stih isto pogleda da se kaže, i Gospod čuvaše Davida kuda god ideš. Znate što ovo znači? Gde god da je David krenuo, šta god da je radio, gde god da je posegao svojom rukom, bilo je blagosloveno. Ne znam da li ste ikada u svom životu doživjeli ovako nešto. Kada sve što radite na dobro vam ide. I osjećate da to dolazi od Boga.
Bog ne samo da ga je postavio da bude car, nego ga je blagoslovio gde god je David krenuo. Bio sam u Engleskoj. I znate, otišao sam u Englesku, položio neki ispit, zove se TOEFL, za poznavanje engleskog jezika. I ja sam sada mislio, ja znam engleski jezik. I dolazi nastava. Prvi čas, imamo čas kod jednog profesora koji dolazi iz Australije. I ono što je najgore, što taj australijski engleski, ja bar nisam razumevao. I dođe on i nama drži predavanje i ja svaku drugu rečenicu razumem. Ovo da znate kako sam se uplašio. Odem ja kući i krenem da se molim Bogu i kažem, Bože, ja ne samo da ne razumem ovo što on govori, nego ja treba da pišem radove na engleskom jeziku, treba da odgovaram na engleskom jeziku. I ugodio me strah. I dolazi sljedeći čas, a ono profesor iz Danske. I vidim ja i njega razumem svaku treću rečenicu. I ja sam u to vreme, za razliku od moje žene koja je mnogo bolje barata jezicima nego ja sam se u to vreme, moram da vam kažem, stvarno uplašio. Mislio sam se kako ću ja završiti moje studije. I sećam se da sam se molio svakoga dana kući. A znate šta se dogodilo? Šta god da sam radio, koji god da sam rad pisao, koji god da sam ispit imao, pa i taj završni magistarski rad, sve sam sa velikim ocenama polagao. I tačno sam osjetio da nije to zbog onoga što ja znam, nego kao da je ruka višnjega, Boga, bila nadamnom i šta god da sam uhvatio, bilo je blagosloveno. I te 2 godine u Engleskoj ja ću samo po tome pamtiti. Gde god sam se okrenuo, šta god sam radio, išlo je na dobro. Ne znam da li ste u svom životu to doživjeli, ali kada jednom Bog krene da vas blagosilja tako, to je neverovatna stvar. Vi ne možete da budete ljudi koji ne zahvaljujete. I zamislite sada Davida, 15-20 godina Boga konstantno blagosilja. Vi vidite šta god da David radi, blagosloveno je. I onda dolazi 9. glava 1. stih. 9. glava 1. stih. Drugi knjige Samuilove. David razmišlja o svemu tome što mu je Bog dao. Osjeća da je to samo blagodat. Znate šta je blagodat? Blagodat je nešto što nezasluženo dobijate. David je znao da on to ne zaslužuje, a Bog ga konstantno blagosilja. I nakon svih tih godina, u 9. poglavlju zatičemo Davida gdje postavlja jedno pitanje. I kaže 1. stih, slušajte ovo pažnje. I reče David, ima li bilo ko da je ostao doma Saulova, da mu učini milost radi Jonatana? Moram da vam kažem, dragi moji, da je ovo pitanje koje dolazi iz srca zahvalnog čoveka. 15 godina blagoslova od Boga. I David, nakon 15 godina se osvrće u prošlost i kaže, ima li bilo ko iz doma moga neprijatelja, Saula, da mu učini milost radi koga? Radi Jonatana. Ja ne moram danas da vam govorim kako su David i Jonatan prijatelji bili. To je primjer svakog prijateljstva. Verujem da se slažete sa mnom. I posle 15 godina David ne zaboravlja najboljeg prijatelja, koji više nije sa njim. I ne znam da li ste ikad doživjeli da znate da danas živite i da ste čovek kakav jeste, zahvaljujući nekome koji je u prošlosti živeo i koji je oblikovao ne samo vašu prošlost, nego i vašu današnjost. I žao vam je što takve osobe nema i osjećate duboko u svom srcu šta? Da želite na neki način da mu zahvalite za sve ono što je za vas činio. David je bio u takvom stanju sada. Vraća se u prošlosti, sjeća se Jonatana i kaže, hajde da učinim milost radi njega. Hajde da mu nekako zahvalim za ono što sam ja danas. I znate šta mi se sviđa u ovom tekstu? Sviđa mi se pitanje koje David postavlja. A šta David kaže? Ima li bilo koga, pazite, bilo koga iz doma Saulova da mu učini milost? Znate šta ovo znači? Ovo je pitanje koje dolazi iz blagodatnog srca, koje ne postavlja uslove. David je mogao da kaže, pazite, on je bio car, zar ne? David je mogao da kaže, ima li nekoga pametnog iz doma Saulova pa da ga učinim da bude moj sekretar, moj pisar u mom carstvu. David je mogao da kaže, ima li nekog snažnog pa da ga postavim da bude moj vojskovođa, jel tako? Ne, David postavlja pitanje, ima li bilo ko?
Bilo ko. Nema veze kakav je, nema veze u kom je stanju, samo da mu učinim milost, da mu učinim blagodat. I moram da vam kažem jednu stvar. Ja sam to iz svog života iskusio. Onda, dragi moji, kada ste spremni da uradite ovo što David radi, da pokažete blagodat bez obzira na to koja je to osoba koja će dobiti tu blagodat. Gdje ne postavljate pitanje. Kada kažete da blagodati, znajte da će u vašem životu da se pojavi neko ko će reći ne. Pojavit će se osoba koja će reći ne blagodati. Sećam se, jednom prilikom sam bio sa mladim ljudima. I sedeli smo na jednom mestu, nas 10 mladih, i onda je došla jedna osoba koju niko nije voleo. Zbog ponašanja, zbog, ne znam, stila života. I kada je ona priča nama, zato što se dogodilo. Svi su se okrenuli i kao nešto pričaju samo da ne bi primetili ovu osobu. I niko s njom neće da progovori. A znate, u mom srcu se javi ona potreba, ona želja, hajde sad da joj priđem i da je pozdravim. A onda, znate, duh se bori protiv tela, kaže tamo Pavle. Onda se s druge strane javlja ona misao, kako sad da joj priđem da ne ispanem sada glup, evo svi mladi izbjegavaju, ja sad nešto njoj prilazim. I onako razmišljam u sebi i znate šta sam uradio? Prišao sam jedini, pozdravio sam je i nisam zažalio. I nije mi bilo krivo. Ponekad je teško čoveku da pruži blagodat. Koliko je teško čoveku da da novac i da kaže dajem ti i ne trebaš da mi vratiš. Ali to je ponekada blagodat. Kada daš, a ne tražiš ništa za uzeo. To je ono što Pavle kaže u Korinćanima poslanici kada opisuje ljubav i kaže ljubav ne traži svoje. Vi koji ste u braku i koji volite nekoga, znam da me razumete. Čovek jednostavno kada voli, očekuje da mu se ljubav uzvraća. A znate kako je teško voleti i ne tražiti svoje. Nije lako. Ali ovdje vidimo Davida koji kaže hoću da učini milost. Kogod daje. I evo pojavio se osoba koja kaže ne Davidu. Bio je to Siva. Očigledno je iz biblijskog teksta možete vidjeti da je Siva bio sluga Davidov koji je jako dobro poznavao dom Saulov. I znao je sve potomke Saulove. I pošto je to David znao, poziva on Sivu kod njega i u 3. stihu pita David Sivu, a car reče ima li, ponovo isto pitanje, bilo ko od doma Saulova da mu učini milost Božiju. I pazite šta Siva kaže. A Siva reče caru, još ima sin Jonatanov, ali on je hrom na nogu. Hrom na nogu. Žao mi je što nemamo pred sobom jevrejski tekst. Ali znate što tamo piše? Tamo kaže da je Siva rekao caru. Da, postoji Mefibostej, postoji neko koji iz doma Saulova, ali care ne dolikuje tebi da prihvatiš hrome ljudi. Ti si ipak car. Kako će jedan skrom čovjek sedeti u tvome domu? Međutim, 4. stih govori da ovo Davida ne zanima uopšte. 4. stih kaže i reče mu car gde je? A pazite šta sad Siva radi. A Siva reče caru eno ga u domu Mahira sina Milova u Lodevaru. U Lodevaru. Ja znam da vama značenje Lodevara trenutno verovatno nema značenja i nema smisla. Ali sam namjerno uzeo neke komentare da ispitam kako je to mesto gdje je Mefibostej živeo. Znate šta na jevrejskom znači Lodevar? Lodevar na jevrejskom znači mesto bez pašnjaka. Pustinja. Mesto bez plodne zemlje i bez zelenila. U takvom mestu je živeo Mefibostej. Znate ko je živeo u Lodevaru? Živeli su ljudi koji su celoga života želeli da budu anonimni, odnosno koji su se krili i koji nisu želeli da ih neka druga osoba pronađe. Mefibostej se upravo nalazio u Lodevaru, mestu gde nije bilo života, drugim rečima. Obogaljen, živeo je punih 15-20 godina i krio se od cara Davida. I Siva kaže Davidu, da, ne samo da je hrom na nogu, nego eno ga živi u Lodevaru gde nema pašnjaka, gde nema zelenila. On je čovjek anonimac koji ni za koga ne postoji.
I moram da vam kažem, ni ovo nije omelo Davida. U 5. stihu, pazite sada ovo, David prelazi u akciju i kaže, tada posla car David da ga dovedu iz Lodevara, iz doma Mahira, sina Amilova. I zamislite sada ovu sliku. 20 godina se Mefiboste krio. I sada dolaze carevi poslanici jednog dana i kucaju na vrata. I kažu Mefibosteju, čekate car David. Šta mislite, šta je bilo u umu ovoga čovjeka sada? Šta je mogao da očekuje? Da je najzad stiglo ono čega se čitavog života plašio i bojao. Da je najzad stigla presuda nakon čitavog života bega i sakrivanja. I u 7. odnosno 6. stihu kaže se da je ovaj čovjek iz Lodevara sada stajao pred carom Davidom. I ono što je očigledno jeste da se ovaj čovjek sada boja. Kaže da je pao pred lice i da se poklonio pred carem. I zamislite sada Davida, gleda Mefibosteja, koji smatra da su to posljednji minuti njegovog života. I u 7. stihu prve reči koje David izgovara kaže, a David mu reče, ne boj se. Ne boj se. Ja ne znam, zaista ne znam da li znate koliko su ove reči važne u Svetom pismu. Ne znam da li znate koja je zapovest koju je Isus najviše puta spomenuo u Novom Zavetu. Mnogo toga je Isus zapovedio, mnogo toga je govorio, ali najviše puta u Novom Zavetu Isus je rekao reči ne plaši se. Ne boj se. I moram da vam kažem da su ovo reči koje dolaze iz blagodatnog srca. Znate, kada vidite da se neko boji vas, a vi nastupate tako da otklonite taj strah. Znate koliko sam puta u životu i znam da ste i vi stajali pred ljudima koji su vas namrgođeno gledali. I kakav je vaš osjećaj kad stojite pred takvim ljudima? Je li prijatan? I dođem ja da nešto pitam i on me onako namrgođeno gleda i čini mi se da me strelja pogledom i kad ja njemu priđem, ja sam već i zaboravio šta sam htio da ga pitam. Jer više nemam ni slobodu, ni želju, ni bilo koju motivaciju da ga bilo šta pitam. Ali moram da vam kažem da sam u životu stajao pred ljudima koji kada priđete njemu i on vidi da ste vi uspaničeni, da ste u strahu, tako nastupi, zagrli vas ili vam nešto kaže da vas jednostavno oslobodi i pokaže vam blagodati i kaže slobodno pitaj, reci ono što si hteo. Ovo je situacija koja je mnogo prijatnija. I vidimo sada Davida koji posmatra Mefibosteja, koji drhti i smatra da su ovo posljednji trenuci njegovog života i kaže mu, ne boj se. Ja sam ovdje da ti pokažem milost i blagodat. I pogledajte nastavak stihe. Kaže, jer ću ti učiniti milost radi Jonatana, oca tvojega, i pazite sad šta je blagodat. Da ću ti natrag sve njive Saula, oca tvojega. Šta mislite koliko je to bilo? Saul je bio car, da ne zaboravimo. Sve njive ti vraćam nazad, kaže David. A Mefibostej drhti, smatrajući da je ovo posljednji trenutak njegovog života. Ali to nije sve. Ono što je najbitnije u ovom pogledu jeste i ti ćeš svagda jesti za mojim stolom. Čitavog života Mefibostej dobija blagodat da sedi za carskom trpezom i jede za carskim stolom. I ovo je toliko bitno za pisca ove knjige, da na 4 mjesta, u samo narednih 7 stihova, 4 puta on ponavlja istu misao. U 10. stihu, 11. i 13. stihu on kaže i Mefibostej će svagda jesti za carevim stolom. I znate kako završava 13. stih? A beše krom na obe noge. I ne znam da li shvatate koliko je ovo velika blagodat. Zamislite taj carski sto. Hajmo da ga zamislimo za trenutak. Velika trpeza, ručak. Car poziva sve njegove sinove da dođu na ručak. I prvi David ulazi i seda za presto. Tamo gde sedaju carevi. On je car jednom takvom mocnom carstvu. I onda nekoliko minuta nakon Davida ulazi njegov sin Avesalom. Vi znate kakav je bio Avesalom. Carski sin, prelepa kosa, koja je zaista mnogo vredela. I on dolazi i seda do svoga oca. A nedugo nakon toga dolazi Amnon. Amnon, lukavi, pametni Amnon,
carski sin i sjeda za carsku trpezu. I onda se od nekog pojavljuje Tamara. Znate šta Biblija kaže o Tamari? Znate kako Tamara bila lepa? I Tamara dolazi, carska ćerka, i sjeda za istu trpezu. A onda se možda sa nekog učenja onako pojavljuje i sam Solomon. Pametni, mudri Solomon, naslednik Davidovog prijestola, i polako prilazi i sjeda za carsku trpezu. A onda se pojavljuje možda i Joab. Znate ko je bio Joab? Hrabri vojskovođa, neustrašivi vojskovođa. Možda onako mišićav, snažan, dolazi i sjeda za tu trpezu. I onda tajac. Čuje se lupa štaka, čuje se kako neko vuče svoje obogaljene noge, i Mefibostej, koji nikada nije bio carski sin, koji je čitavog života proveo u Lodevaru, dolazi i sjeda za najuzvišeniju trpezu u carstvu. Zar ovo nije blagodat, dragi moji? Svakoga dana njegovog života sedao je za carsku trpezu. Dragi moji, moram da vam kažem danas, i ovim ću da završim, ovo je najlepša starozavetna priča, starozavetni izveštaj za mene. Znate zašto? Zato što u ovom iskustvu Mefibosteja ja vidim čitav plan spasenja koji je dat svima nama koji sedimo ovdje. Pa ne samo nama, nego celom čovečanstvu. Znajte da je postojao dan kada su naši praroditelji Adam i Eva pali u greh. Kada su nekada uživali u prisustvu svoga oca, onda se doživeo pad i pali su u greh. Baš isto kao i Mefibostej, koji je uživao u društvu svoga dede i oca Jonatana. I onda se dogodio pad i ostao obogaljen za čitav život. Kao što smo i mi obogaljeni grehom za čitav život. I onda se pojavljuje neko kao David, koji radi Jonatana čini milost Mefibosteju. Baš isto, kao što Bog Otac čini milost nama radi Isusa Hrista koji je umro za nas. I na kraju šta dolazi? Mefibostej seda za najuzvišeniju trpezu u carstvu. Kao što ćemo mi jednoga dana sesti za nebesku trpezu koja nas čeka. Jednoga dana ja znam da će taj stolnjak nebeske blagodati prekriti sve naše mane i sve naše grehe, kao što je stolnjak za Davidovom trpezom prekrio obogaljene noge samog Mefibosteja. Da li se radujete u tom trenutku? Želim da vas sve vidim tamo. Ali zato danas doživimo ovu blagodat, živimo je, jer je ona najveće sredstvo koje je Bog dao čoveku da ga probudi iz greha. I neka nas Bog u toj blagodati budi svakodnevno. Amin.